I da ste me ljudi, dobrodošli u novi serijal FTS 15. Danas ćemo igrati mečeve. Ove epizode, nadam se da će biti mnogo poduške za ovaj klip, izvinite što malo mucam. Ovaj novi serijal, kao ne znate, ova igrica i preko iPada, znači možete i video skinete i da počnete da igrate i preko tableta, telefona i drugih igara. Samo malo secka, ajde da počnemo. Ajde, kreći, tako ne pičkarati materinu. Ne! Offside. I offside. Idemo i dalje. Idemo. 100% vas nadam za između FTS 15. Neki od vas danas su me pitali što je FTS 15 i evo, ako gledate ovaj klip znači to se znači FTS 15. To je isto kao na ostale igre FIFA i to je ostalo i tako. Ajde bre. Oh my god! Primili smo gol. Ne mogu da verujem. Primili smo gol u prvoj epizodi, ljudi moji. U prvoj epizodi primimo gol. Znate da može. Ovo njihova odbrana je prejaka. Ajde. O ne. O, bravo, gol mene. Bravo, goš. Faul. Ajmune. Ko taj majmun šutno? Pa što si šutno? Evo da vidite malo. Šta je ovo čovječe? Samo nam nabijaju gol. Au, možda zato što je ovo final. Jao, brate mine, pa kako možemo da gubimo 2-0? Ono ne... Evo kraj prvog poluvremena. I sad mi gubimo 2-0, očajno smo krenuli. Nadam se da ćemo se popraviti. Ajde, majmo nam
Evo ti, jedi gol. Jedi gol. Jedi gol, pička vam ti neki. Jedi. Pička vam ti jedi. Jedi ga kad nisi to da ranije jedeš, jedi ga. To ljudi vraćamo se igru. I zbog bonova svjetlosti. Ajde ne. Napred moj, napred moj. Nije už... Kako? I gol, ljudi moji. Nevratno da posle drugog poluvremena vratili ga, nevratno. U drugom poluvremenu smo se vratili u igru. Tako i treba. Tako sad je rezultat 2:2. Ti mene zezat da ja izgubim u ovoj epizodi. Milojka! Milojka! Ne! Ne! Tad je trči, a ne! Sigrač. Faul! Crveni! Žuti! Eto Milojka. Ma daj brate mini sada da bude neki penal. Sad se prave neke baje, treba samo fuliraju moji igrači. Ljubomorci. Opet faul, pa dajte mu crvenić. O, crveni, tako bre, tako mu i treba kad faulira mog igrača. Ne mogu da verujem da smo popustili. Ne mogu da verujem. Hajde! Ne! Pa da, je ovo moguće. Pa, izgleda je to bilo to što se tiče ove epizode. Izgleda su se crveni više potrudili. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite neki like, share i komentar. Ja, mislim da bi trebali da se pozdravimo sa prvom epizodom. Nadam se da vam se i, kao što sam rekao malo pre, svidjela. Ostavite share, subscribe i tako dalje. Mi se idemo u sljedećoj epizodi.